nalazimo se u radnji Ljubav, Vera, Nada. Najlepša, najkreativnija, najprijatnija i sve naj u hotelu Slavija kod Jelene, moje dobre drugarice. Zdravo, Jelena. Zdravo svima. Nismo se dugo videle. Ja sam se čekala da dođem kod tebe, jer ovde vlada jedna specifična energija. Jedna čarobna ženska energija, onako povezana sa kristalima, sa majkom zemljom, sa glinom, sa prirodnim stvarima. SM Oresund Srent je garant da će vaš poslovni i životni prostor blistati. Detaljno čišćenje vašeg poslovnog prostora. Temeljno spremanje vaših kuća, stanova, vikendica. Vrhunska oprema, mašine i sredstva za higijenu, podova, zidova, prozora, pokućstva. Mi znamo šta je čisto i kada je čisto. SM Oresund Srent. Telefon 0418-662-251. SM Oresund Srent. Se u radnji Ljubav, Vera, Nada. Najlepša, najkreativnija, najprijatnija i sve naj u hotelu Slavija kod Jelene, moje dobre drugarice. Zdravo, Jelena. Zdravo svima. Nismo se dugo videle. Ja sam se čekala da dođem kod tebe, jer ovde vlada jedna specifična energija. Jedna čarobna ženska energija, onako povezana sa kristalima, sa majkom zemljom, sa glinom, sa prirodnim stvarima. Mi ćemo krenuti od početka. Koliko dugo se baviš ovim stvarima? Da, ovim stvarima i kristalima i svim ostalim.
Ja sam počela da radim na 47. ulici sa svoj 19. rođendan. Otprilike, napunila sam tamo 19 godina, ja sam počela da radim na 47. u Njujorku. Iako sam bila upisala fakultet, mi najbolji fakultet za arhitekturu na svetu, i moji roditelji su se stalno krstili, jao, nemoj, molim te da ideš na dizajn nakita, prodavaćeš minđuše na tezgama u Knez Mihajlovoj. Oni su očajni. Jeste, očajni su, i evo sutra idemo na noćni market na Kalenić pijacu, konačno, i prodajemo na tezgi. Znači, konačno, sve najgore noćne more mojih roditelja će se obestiti. Pravi vizionari. Da. Ali mislim da je to ipak dobro za tebe. Mislim da uživaš, a i mi si zajedno kada dođemo ovde kod tebe. Prvo nas dijagnostikuje ovde neko od tvojih prijatelja, da li je to astrolog ili možda bioenergetičar i ne znam ko tu već, a onda stvar preuzimaš ti. Pa ovo je radno da privlačimo određene raznolike ljude. Naravno, svoj staff imamo svakog utorka ovde našeg malog crnog maga Marka Nektana, tada negujemo balkanske tradicije, tada gledamo u šolju, kafu, karte, svašta nešto. A svakog četvrtka su nam tu naši astrolozi, imamo najlepše dva astrologa u Beogradu, imamo Bobu Bogdanku Zlatara i Vilu Dobrilu. Ali imamo isto tako jako puno čudnih prijatelja koje vole da srate ovde. Imamo Milona, naša kiropraktičara i bioenergetičara, imamo svašta neko koje... On je prvo sratio malo pre. Malo si štipao i otišao. A boli, mogu reći. Pa boli, ali u stvari on nije ništa strašno i strahobalno radio i on je tačno pritiskao one tačke gde treba da se prokrvi, tako da u suštini ti se osjećaš mnogo bolje. Sad, da li je to efekt, da to ono, kada mujo skine cipala koje su dva broja manje ili... Pa se mi svi osjećamo super kada nas više ništa ne boli ili ne znam, ali pomaže u svakom slučaju. Ono što me je bilo zanimljivo, rekao je, imaš problem sa migrenom i prvi put me čovek ide u životu, znači nema predstavu da li im sa migrenom, sa kolenima, sa ružnom kesom. Odmah rekao, imaš problem sa migrenom i to je mene fasciniralo. Pa, kažem, ovde dođu tako, da li je energija ove radnje privlače oko malo neobično ljude, oni se ovde svi osjećaju kao kod kuće, tako da polaze od pretpostavke da se niko neće sablazniti ako mu kažeš nešto što, iako te nikad nisu videli u životu. Gledajte nas ljudi u inostranstvu. E, sada, čisto da ne kažemo, Trg Slavija, pa onda Hotel Slavija, pa malo uđete u hotel, pa tu čeka Jelena sa svojim kristalima. Jedna radnja u Staroj Slaviji, znači ne možete nas omanete. Ako ne da je Bože nešto se desi, uvijek možete nas nađete preko Facea, preko interneta, preko čega god. Mislim, mi se javljamo u svaku doma. A naziv je veoma specifičan. Ljubav, vera, nada, tri sestre. Jeste, ali to su tri stvari bez koje se kroz život jednostavno ne ide. Bez obzira u šta verujete, da li verujete, možete i da ne verujete, šta god, ali bez ljubavi, vere i nade u nešto ili u šta god, jednostavno se kroz život ne ide. To je osnovna mudrost. To su tri postulata za jedan uspešan život. Koliko ti dolaze stranci, odnosno možda naši ljudi koji žive u inostranstvu, u dijaspori? Pa jako puno. Ja vam čuvenu priču na nekim našim prijateljima Nikoli i ostalima iz Australije, koji su prvi put došli ovde. U stvari, neko je kupio za njih pre 5, 6, 7, 80 godina. Onda su svake godine dolazili. Na kraju mi imamo sad otprilike 80-90 dece iz Australije koji dođe ovde svakog avgusta. Mi se Bog zna kako sa svima njima ispozdravimo, izljubimo i tako. Tako da raste to godina. Nije samo služba, nego i družba, prijateljstvo. Pa najviše je zapravo družba. Mi smo svi zaboravili da se družimo. Mislim, najviše i zašto imamo sve ove programe je zato što su ljudi zaboravili da se druže. Zaboravili su da mogu nekada i da iznesu svoje probleme, možda čak i da dobiju neki savjet. Mislim, kupite onaj Chinese fortune cookie pa dobijete dobar savjet. Zamislite da popričate sa nekim koji može čak i da vam da dobar savjet. U krajnjoj liniji svaki problem ima 1000 strana i 1000 rešenja. Nekada se mi totalno zaglupimo jer stojimo ispred drveta, a od drveta ne vidimo šumu. A može neko da vam kaže neku sasvim banalnu rečenicu da vam pomogne da potpuno drugačiji pristup imate stvari. A kako kristali pomažu da olakšamo sebi život, da život bude lakši, lepši, prijatniji, bolji? Pa znate šta, ajde da ne budem da sam ja, ali Nikola Tesla, koji je po meni najumniji od svih Srba, svih vremena, je smatrao da su kristali živa bića. I oni imaju neki svoj životni vek koji mi prosto iz naše perspektive vremena i našeg životnog spena ili godina jednostavno ne kapiramo. Mnogo duže žive od nas i oni se polako rastu i nadograđuju svašta nešto. Mi prosto ne kapiramo to, jer naš život u odnosu na njihovi je onaj ko vinske mušice u odnosu na ne znam šta god.
ali naša povezanost sa zemljom je jako važna. Srbija je aluvijalna, odnosno vulkanskog porekla. Cijela je posuta nekim kamenjem raznoraznim, samo što mi to ne kapiramo još uvek. Ali objektivno mi smo iz zemlje, iz dravog kamenja iznikli i u tu istu zemlju ćemo se kad tad vratiti. Tako da, apsolutno kristali, odnosno kamenje, vam pomaže. Naprimjer, negde se osjećate bolje, negde se osjećate prijatnije. Svi volimo da sedimo na onim velikim kamenim pločama na moru. Svi volimo more, one kamičke i ne znam. Jednostavno, osjećate se okej, zato što to kamenje je veoma specifično. Ili volimo da odemo onaj krš negde ili odemo do potoka i onda sedimo da gledamo na oblutke. Mislim, naša povezanost sa kamenjem je svakodnevna i na 1001 način, samo što možda je ne vidimo i ne primećujemo i ne dajemo joj toliko važnosti koliko bi možda trebali. Koliko bismo bili svi srećni da sedemo malo i da bacamo u blutki i da gledamo u reku. Eto. Ali zato mi dođemo kod Jelene i ona uzme kamenčiće, pa ih ovako, u stvari obrade ih neki drugi, a ona ih samo spoji. Jeste, jeste. Pa dobro, kristaloterapija je nauka koja je stara preko 5000 godina. Da mi znamo, znači stari narodi, svi narodi na celom svetu su znali i koristili kristale za određene stvari. Tako da, naravno da postoje određeni kristali koji su za određene stvari dobri. Evo, za tebe smo odebrali nešto ovako veoma specifično, neke lične planete. Neke lične planete da ti malo pokrenemo. Između ostalo, stavila sam ti onaj kristal koji volim da stavljam ljudima koji se bave medijima i kreativnim poslom, kreativnošću, pisanom reču i uopšte govorom. To je sodali, to nije jako dobro. Tako da, očekujemo velike stvari od tebe. Veliki uspeh od tebe. Da. Inače, da li mogu da vidim, da li ovdje ima neki kamen koji je onako baš u komadu, možda, ili su svi kamenčići ovaj? Evo tamo, aha. Jedna naša mušterija nam je poklonila, imate ahat iz Fruške gore. Eno ga tamo u vitrini. Evo ga, kako ga sveda. Maltene, cijela Fruška gore je prekrivena ahatima. Imate čuvene priče da su Slovenci dolazili, kupovali svinjce koji su napravljeni od ahata, pošto naši seljaci nemaju pojma, kao bio im lep kamen pa su napravili svinjac od toga, kupe ceo svinjac za 1000. A on konkretno može da pomogne ovaj? On je odličan za razne stvari, zavisi koji je ahat. On je jako dobar za pročišćenje, za balansiranje, za dovođenje neke stvari u red, za ako je zeleni recimo ili žuti ahat, on je jako dobar za privlačenje novca, ako je plavi onda je za smirivanje, ako je ljubičast, onako malo učeno ljubičast, onda je za miran san. Mislim, ima za svašta nešto. Ali recimo, cijela Srbija je popločana dragim kamenjem, samo što smo mi blentavi i ne kapiramo to. Polako Jelena finišira jednu kristalnu brojanicu, a sve po instrukcijama Bobe koja je videla šta tu najviše fali. A fali mnogo toga. Nije ništa strašno. Mislim, prosto svi smo mi savršena bića. Samo nam nekada treba malo zaista kristala da sebe dovedemo u red, jer smo totalno izbačeni iz vinkla svojim načinom života koji jeste takav kakav jeste. Ali nekada nam je stvarno samo malo potrebno da sebe dovedemo ovdje. Par kuglica ovdje, krstić, svetići. Pa da. Ovo je sodalit, ovo je konkretno, on je inače generalno jako dobar za kreativnost i ostalo, ali je kod tebe konkretno za pare. Kreativnost koja će da proizvede novac. Jeste, pa dobro, kreativnost sama po sebi nije dovoljna. Ako ne možeš kreativnost da prevedeš u nešto, ne mora bude novac, ali možda bude u nekakvu dobit. Što je god, možda u stan, možda u auto, u letovanje, zimovanje. Pojem, onda smečak, živjeco, ajde, obiđemo. Odmah, ko peraputnik. Ove, jeste, to je taj. Onda su ovde mesečevi kamenovi sa strane, to ti je za emocije. To su ovi mali sitni, tu sam ih stavila sa strane. To je emocionalni. Nije ošte bitna veličina.
U kristalima nije bitno veličine. Važno je da u nekim drugim stvarima da. Ali u kristalima ne. Važno je da se nosi dodiro sa kožom. Sve ostalo nije toliko bitno. I naravno, ovaj krstić ovde, to ti je za žensko zdravlje, za ove hormone, za probleme ovako neke ženske prirode i za, isto tako i su za para privlačenja. Znači da aktiviraš taj svoj ženski princip. Šta mi ovnovi smo onako najneelegantnije žene, mi smo kao generali žene, tako da muške nama žene. Nama treba malo više toga, znaš. Teško to. Pa nije, da se to i naučite. E sad vidim kako proces, imaš ti tu neku, neki šablončić? Nisam još gotova. A pa ne. Gledamo kako teče proces pravljenja magičnih brojanica kod Jelene u radnji Ljubav, Vera, Na. Ali definitivno najlepši naziv radnje u Beogradu je Ljubav, Vera, Nada. I kad dođem ovdje kod djece, uvek uživam dok ona slaže svoje brojanice. To je tako smirujuće. Tako se lepo povežemo svi sa univerzumom. Pa sa univerzumom i sa majkom zemljom. Prosto i to drago kamenje, to je univerzum. Mi smo svi deo jednog mnogo veće miljeja i sisteme i mozaika nego što možemo da zamislimo. Prosto trebamo nekad i malo da se prepustimo, ne možemo sve da rešimo. Nekada možemo samo se prepustimo i da uživamo. E sada, znači imaš ti ovaj šablončić, negde otprilike prebrojiš šta ti treba. Da, jeste otprilike neku, pa dobro, mislim, posle toliko vremena i toliko napravljenih, otprilike znam koja će biti veličina. Razumem se veličinu. Kao i svaka šnajderka, skrojimo brojaricu. Imaš strpljenje. Ja budem ono kao kristalna šnajderka. I da, gdje još možemo naći brojanice osim ovde u radnji Ljubav, Vera, Nada? Za sad mogu da se nađu u knjižari Tačka, odnosno Srpski kutak, Knez Mihajlovoj 35 i moći će da se nađu u restoranu Borik na aerodromu Beograd. Divno! Jeste, jeste. Tako da, ali ne ove prema natalnim kartama, zato ipak morate da dođete ovde, ali ove drugi naš program i neolitski i stakleni i drveni i glineni, to sve može tamo se naći. Ali ovo već ne. Ovo ipak morate da dođete ovde. Da vam Jelena svoje ručno, handmade. Dobro, ili ja ili neko od mojih. Tako da. Kako su ove mlađe generacije, naslednici, raspoloženi za, da nastave tradiciju? Oni su sada svi ono, u fazonu kad hoće da prave nešto svoje, ali dobro, doći će polako i to na svoje mesto. Zainteresovani? Pa jesu, ali i nisu. Mislim, ono, nisam ja neko ko će da forsira sada ove, jel ti odgovor bude recimo ove veličine? Nisam ja neko ko će sada da forsira svoju volju, mislim, prosto ni moji roditelji nisu uspeli na mene da forsiraju svoju volju. Prodavaću tako. Na kraju vlade prodajemo, tako da mislim, to je sve okej, to je sve dobra zabava, prosto oni su ljudi iz svoje perspektive želeli najbolje što su mogli da poželu u ono vreme, a vremena se menjaju, tako da sad... Život je imao neke druge planove. Pa jeste, ali to je sve okej, treba samo prosto prihvatiti to i shvatiti kao jednu veliku avanturu i uživati u svakom momentu. Jer život je čudo. Život je čudo i neponovljivo čudo. Tako da stvarno treba uživati. A ja ću da uživam noseći ovu brojanicu, misliću na tebe, jer znam da si dosta ljubavi i energije uložila u nju, a kamenčići će već da se pobrinu i da odrede svoj posao. Hoće, ali to nije čarobni štapić, moraš malo i ti da izađeš izvan svoje zone komfora. Ovo ti onako da te malo pogura, ali, znaš, mislim, kad pravimo, recimo, za nekoga ko traže, recimo, da se udeli nešto, ja kažem, okej, ali ovo nije čarobni štapić, mislim, moraš i ti malo da se aktiviraš, mislim, da mi sad sediš u kući i čekaš da neko propade sa gornjeg sprata. Suknjica, malo. Pa nije, pa malo izađeš, ne znam, te malo ljudi vide, mislim, prosto možeš malo se pokažeš i tako. Tako da, moram da završim sada brojanice, pa mi stoji tamo. Da, otpratimo do kraja proces pravljenja, što je meni vrlo zanimljivo. A to je? Ovo je onaj deo gde se završava, gde imaš žig naše radnje, to je isto srebro, ja ovih pravim i sa 925 srebrom, tu imate žig, evo, da se vidi, i naš znak, i logo i sa jedne i s druge strane.
Pa sad u zavisnosti od veroispovesti imamo hrišćanske, muslimanske, budističke, paganske, šta god, tako da... Bog je jedan. Pa. Imate i inače dosta ovaj, i drugih veroispovesti, osim hrišćanske? Kako da ne, kako da ne. Ko je najviše, recimo, sem hrišćanske? Pa imamo jako puno ljudi koji su sada zainteresovani za to naše neolitsko ovaj, poreklo, tako da imamo jako puno ljudi koji su se vraćaju, da kažem, nekim našim predhrišćanskim ovaj, korenima, koji su tračanski objektivno, tako da imamo jako puno ljudi koji su zainteresovani za taj neolitski naš program. Koji ste vi napravili ovde? Jeste, koji smo mi napravili. Ove, onda imamo jako puno ljudi koji dolaze po budističke brojanice. Ne treba zaboraviti da je prvi budistički hram u Evropi bio ovde u Malom okrom logu. I u? Ne znaš za to. Pa to, evo, ali to je najbolja priča svih vremena. Kad sam ove, svoje vremeno, kad sam krenula celu priču sa brojanicama i sad 2008. 2009. radničan, dođeš u budističke brojanice na red i napravimo i njih. I još radničan, ko bi bio onako najinteresantniji budiste, ako bih mogla da biram na celom svetu, da mogu da biram, da bi mogu da nosim moje brojanice. Steven Seagal je budista, ali kako dobaciti do njega iz Beograda? Ali nema veze. Mulja me tu ideju u glavi. Kad posle jedno mesec, dva dana dolazi Uki Certić, moj dobar drugar, ćao Uki. I ovo kaže... I živi, jesu. I Uki je ovo, živi na potezu Beograd, Kanada. On je naš uveni kaskader i glumac. I kaže, ej, jesu, snimam sada film sa Snivom Segalom. Jako, sad si moj. I ovo, ja mu spremim, znači, njegovu prvu budističku malu koju dobio od mene. Dobio Steven Seagal, dobio od mene 2010 ili 2009, tako nešto. Dobio isto pismo, objašnjenje. I napisala sam mu celu priču o kalmicima. Kalmici su bili jedno, nomadsko, ne znam kako, pleme, mongolsko pleme, koji su za vreme Ruske revolucije bolševici pogurali ka Evropi. Niko nije teo da ih primi u Evropi, jedino smo ih mi primili. I onda je jedan čovjek koji imao svoju fabriku u cigli, ih mi je dao gde će da žive, gde će da gradi. Ovo su prvi budistički hrami napravljeni zapravo u Malom okrom logu, u Evropi. I onda, mislim, cijela ta priča sad po svoje, sad se to već sve onako digla pršina oko svega toga. I nema, prođe 100 godina, dolazi ovde Steven Seagal, naravno ustaću, mislim, prosto nemam načina kako da dođem do njega. Međutim, na dan Božića, bila sam sama ovde i zove me Uki i kaže, jeco, sad ću da ti dovedem Steven Seagal. Jako, deco, dolazite, dolazim Steven Seagal. I čim je ušao ovde, on me vidio, kaže, ti si mi poslao onu brojanicu, aj mi priča o kalmicima. Tako da ove, napravili smo mu novu bile brojanicu, ove, budističku, ali zato pokupio sve moje brojanice koje imamo sa zmajima, pošto imamo zmaje u kineskom horoskopu, a mi imamo celu kolekciju posvećenu zmajima, vilama, vešticama, svačemu nečemu. Ove, tako da sve zmajeve pokupio, to mu se jako dopalo. Ove, ali eto, dođe Steven Seagal. Pa ti vidi. Prizvala si ga. Prizvala sam ga. Ništa nije nemoguće. Ništa nije nemoguće. Ništa, ništa. Spustiš energiju i pomisliš i zaželiš dovoljno jako? Pa ja mislim da nije pojenta dovoljno jako, pojenta je da ti je stvarno želja čista. Znaš, mislim, ja nisam htjela da ga dovučem ovde iz nekog ono, ulterior motive, mislim, onako prosto kako bi bilo lepo, eto, kad bi bilo to. Mislim, prosto nije mi bio motiv ništa na silu, nego eto, to je bila moja mala želja koju mi je univerzum tada uslišio. A moja želja je bila obrojanica. I... Kojom rukom pišeš? Evo. Tako to izgleda. Tamo je lepo morska onako. Ali je lepa, ja mislim. Nije što sam ja, ali mislim da je lepa.
zateknete divan nakit, brojanice, naušnici i sve ostalo. Ali, od nedavno, ovde su neki modeli. A šta je u pitanju? Pa, u pitanju je u duhu ženskog preduzetništva i povezivanja Bosne i sestrinstva. Mi smo napravili malu jednu zajedničku akciju sa našom Micikinom Tufnom, gde smo napravili jednu kolekciju koja se zove Namaste, koja je namenjena za ljude koji vole da se bave jogom ili vole da se bave, prosto da se malo odmore ili već kako god, koja nije body conscious, znači ove pantalone vam sakriju sve što mogu da vam sakriju, možete nositi kako hoćete, a vrlo je seksi šmeksi. Mislim, ljudi nekako jogu asociraju samo sa nekim modelima koji su onako malo, nisu baš nešto seksi šmeksi, ali sve možete dodati i na kafu, i na jogu, i posle u diskoteku, i šta god. U svakom slučaju, veoma zanimljivo, da li će možda biti još nekih sličnih modela? Ima, kako da ne, kod Micike, kod nje, ovde je samo jedan mali model, a kod nje u njenom krojačkom studiju imate milion i jedan model. A, evo, odmah znam gde će biti sledeća moja emisija. A, da. I sve su seksi šmeksi kao ovo, samo u raznim bojama. Već vidim da će Micika biti gošća sledeće moje emisije. I treba. Pa trebamo, mislim, žena će spasiti svet. Muškarci su već sve svoje ideje prošli, sve smo uradili, ratovi, kapitalizam i sve ostalo. Sad, naravno, 2100 godina pripada ženama, tako da, sorry, but tako je. Tako da, Micika, spremi se, dolazimo kod tebe. Tako je. Organizujemo i snimamo vaša venčanja. Po vašoj želji, venčanje se može emitovati na našem sajtu www.venčanje.rtvviking.com, kao i direktno na vašim društvenim mrežama. Sve informacije na telefon plus 33 764 08 43 61. Vaša radio televizija Viking. E, sada poslednja kolekcija u radnji Ljubav, Vera, Nada je iz perioda neolita. Posvećena je neolitu, zato što ljudi ne znaju da u suštini ovde nadomak Beograda je centar bio jedne jako velike kulture koja se zvala vinčanska kultura, čiji smo mi naslednici. Ali dobro, tu ima i vinčanska kultura i starčevačka, ali to sve deo toga i lepenski vir. A malo je komplikovano jer mi jednostavno nemamo svest o tome koliko je to važno. To je bilo 3500 godina koje se smatra najmirnijim i najplodonosnijim periodom u istoriji čovečanstva. Doduše bio matrijarhat. I vi ste ovde rešili da taj period obeležite kroz... Na neki način inspirisan, pravimo ga svog od gline i sa prirodnim materijalima, kožicom, biserima, svašta nešto. Onda smo spojili futarkove rune sa vinčanskim runama koje su zapravo 10.000 godina starije od futarkovih runa, što znači da je suštinski pismenost išla iz Vinče ka severu i ka jugu, a ne obrnuto. Moje pitanje je bilo da li su kupci zainteresovani za ovakve ogrlice, ili je potrebno da i malo objasniš u čemu se zapravo radi da bi ovi kupili? Onaj koji dođe ovde tražeći to, taj zna o čemu se radi, a onaj koji je došao ovde slučajno nabasa, onda mora malo da mu se ispriča, onda su oduševljeni jer nema niko ko se bavi sa tim na taj način. Znači, imate replike, svašta nešto, ali mi smo uzeli pa smo napravili na način na koji se pravilo, smo napravili neke svoje kolekcije, svoje vizije toga, inspirisane tim, ali nismo pravili baš replike jer imamo i sferu iz lepe
sretenskog vira i starčevački hleb i svašta nešto i sve naravno sa glinom iz Obrenovca, onako kako se pravilo pre 10 godina. Domaća glina. Domaća glina, jeste. Ovi, sve se pravi onako sa prirodnim materijalima, sa školjkama, sa ovim, sa onim. Tako da trudimo se zaista i pričamo naravno i od 4 balkanske boginje, mislim boginja Balkan ili Kibela, pa onda imaš ove iz Lepenskog vira, one što izgledaju onako kao ribolike, pa imaš svašta nešto, imamo vile, Artemida, Demetra, mislim to je sve, pa ceo ovaj Kalemegdan je zapravo Mitrin hram, tako da, mislim, objektivno ima tu ohoho da se priča. Da, meni je drago, meni je drago što kad dođem kod tebe obično nešto novo naučim. Tu bude i istorija i onako malo mistika i kristali. I zmajeva jaje. Svašta. Da. Jeste, dosta toga se nauči. Uživamo pre svega u prelepom ambijentu. I uvek nam je prijatno. Tako je. Tako da ćemo vrlo rado svratiti i sledeći put. Pa dobro, to je emisija. Mislim, svako ko je došao ovde je otišao sa osjećajem ljubavi, vere i nade. I da, i sa osmehom. Da. Se u radnji Ljubav, Vera, Nada. Najlepša, najkreativnija, najprijatnija i sve naj u hotelu Slavija kod Jelene, moje dobre drugarice. Zdravo, Jelena. Zdravo svima. Nismo se dugo videle. Ja sam se čekala da dođem kod tebe, jer ovde vlada jedna specifična energija. Jedna čarobna ženska energija, onako povezana sa kristalima, sa majkom zemljom, sa glinom, sa prirodnim stvarima.